Da li vam je poznat ovakav prizor? Krpe pune fleka, tvrdokornih koje se baš neprijatno osjećaju. Da li da ih bacim, razmišljam se, ili da im dam šansu. Mislim da će ovaj trik uspjeti da ih bar malo vrati u život, a vidjet ćete i sami na kraju da li sam uspjela u tome. Ovdje sam pripremila vodu i sipat ću u nju malo soda bikarbone. Voda je mlaka, odnosno sobne temperature. Promešat ću zatim kako bi se soda bikarbona malo otopila. Dodat ću i 2 kašike Oxy Action ovog pudara i mislim da imate njega i u tečnom stanju, tako da možete tako da ga koristite. Jako je dobra stvar za skidanje fleka. Stavit ću sada vodu sa strane, a pogledajte vi ovo je strašno, ljudi, ovo je bukvalno krpa za bacanje, ali ajde da vidimo hoće li ovo uspjeti. Sada ću ove fleke da ovako prvo natapkam sa deterđentom za pranje posuđa i da pokušam da ih skinem. Naravno neću moći baš svaku fleku da posebno ovako natapam, ali dovoljno će biti jer je deterđent za pranje posuđa veoma jak i on će pomoći oko skidanja fleka. A neke su fleke baš tvrdokorne i već mjesecima ne mogu da ih skinem, tako da ćemo baš da pokušamo. Promešat ću još jednom ovu vodu, a zatim dodati i 1 tabletu za mašinsko pranje veša. Ne mora da se otopi, otopit će se u međuvremenu samo, potopit ću sada krpe. I evo, već je voda počela da menja boju, sada ću ostaviti da odstoji do sutra. I evo sutradan, pogledajte, stavila sam da se kuvaju i pogledajte, već je sada samo od stajanja dobila voda ovu boju, a kuvala sam nekih 20 minuta do 30, ne znam, nisam ni obraćala pažnju, vidite dosta vode je isparilo. Sada ću da isperem krpe. U principu možete sada da ih isperete i da ih ubacite i u veš mašinu pa da ih dodatno operete. Ja neću, ja ću ih samo ovako isprati, ali pogledajte, nema fleka više, ni jedna. Znači savršeno. Da vidimo ovdje, evo ovdje ima, neke nisu mogle da se skinu, dodat ću malo deterđenta dok su ovako još tople i izribati. Zatim isprati, evo pogledajte. Mislim, ne mogu sve fleke da se skinu, da budem iskrena, ali verujem kad bi ovo ponovila 2-3 puta da bi uspela možda i neke baš najupornije fleke da skinem. U svakom slučaju pogledajte, vi videli ste na početku videa na šta su ličale ove krpe, sada liče na nešto, mogu još da se upotrebe. Ispraću ih u hladnoj vodi i ocediti, a ukoliko ne možete da ocedite, sami ubacite u mašinu i uključite samo onaj ciklus za centrifugu. Evo pogledajte krpu. Osušite ih lepo, ispeglajte i ja se nadam da će vam biti od koristi ovaj moj savjet. Puno vas pozdravljam, ćao!